Ovako ljudi, koga nas borimo? A ne mogu baš, traži nas kipu uzeti. Ne. Polako. Dobro isto. Dobro to isto. Podim. Jel, Marinko? Jel ima prostora da se spuste? Ima. Ne znam, vidim da je gore. Dole malo da vidimo, će to biti. Kratko. Draga braća i sestre, porodica Dragan Darko i njegova porodica pozivaju vas kući na posluženje posle opela. Posle sahrane sad ovdje. Eto, tako da znate. Miluj se nas, Bože, po velikoj milosti svojoj, molimo ti se usliši, pomiluj. Gospode, pomiluj, Gospode, prosti. Bog da mu dušu prostim, Bog da mu dušu prostim, a ostatku i vama, draga braća i sestre, kad Gospod vam podari života i zdravlja, cijelome srpskome pravoslavnom narodu, osta podovijeka, amin, najboljše.